Peko. Drži samo da ti ne ispadne. Petre, tebe ne vidim na slika. Drži ovo mačka neka, kaže Ivana. Da ne vidi mačku. Sad, Petre, daj da te vidim. Želi da skoči. Bravo. Želi da skoči, stani, želi da skoči. Želi da skoči, Bela, sačekaj. Da je ubacimo ovde u ovoj.